Evo ovako, ovaj posljednji trening pred Istru, ko ide u Istru. Šta je suština? Vi ćete danas kretati naravno tri kruga samo i vodit ćete kući. To sam jučer rekao Branku. Aljoš, ti si isto tu, znači tri kruga idete kući. Poenta je zato što verovatno se pitao kao što da radimo 4 sata kad je Istra za 5 dana, ali je poenta vi što ste spremni danas da radite 4 sata, vi ste spremni da završite. Opet je poenta da vi verujete meni, da ja otprilike verujem u vas i da znam šta je dobro i koji je način da ćete se vi spremiti da ćete to završiti. Samim tim što ste došli ovdje, što niste presabirali, pa ja bi trebao da se odmorim, znaš, ovaj nije normalan, ako ste, mislim, ja stoji da verovatno nisam normalan, ali što se ovih stvari tiče, ja znam otprilike kako to ide i šta ide i otku znam, ono, Bog mi je dao taj neki osjećaj da prosto vidim gdje, ko, kako i šta može, ko da završi i koliko. Vi startujete, sad opet, izvinjavam se unaprijed, na teološko-religijskom rečniku, ali to je ono što ja osjećam i to mora kažem, pa sad ga vi nazovite energija, nazovite ga kako god hoćete. Startujete na veliki petak, dan kad smo mi ubili recimo nekog dobrog čovjeka i mi ga iznova svake godine ubijamo. Budite mirni u petak, iako će krenuti adrenalin i sve ostalo, probajte, budite mirni. I simbolika je lepa i te vaše trke, jer vi startujete na veliki petak, a završit ćete na dan kad je Vaskrsao, na dan kad smo svi mi vaskrsli, na dan kad smo svi mi na trenutak poverovali da život ne može da ima kraj. Jer ne moramo mi da budemo ni veliki teolozi, niti bilo šta, ni veliki, ne znam kakvi vernici. To ima i kod Snoopija, to sam već pričao, kad kaže Charlie Brown, kad se nešto sneveselio i kaže, znaš Snoopy, mi ćemo svi jednog dana umreti, a Snoopy mu odgovara, da, ali svakog drugog dana nećemo. E, to je suština. Ima neki ljudi koji umiru i svaki dan, pa nikako da umru. Gledajte to isto da bude, opet koristim taj rečnik jer drugi ne znam, to neko vaše hodočašće. Mislim, i sama reč kaže, hodate za čast vašu, za ovo što ste trudili. Ja vam čestitam svima što ste prezimili zimu ovdje sa nama, jer ovo sve što ste prošli, zimu je mnogo, mnogo teže od same trke. Tamo ćete uživati, imat ćete par ružnih trenutaka, ali ne obraćajte pažnju, jer to je samo trenutno. Hodajte za čast zato što koliko god vam je teško u ovom trenutku da poverujete, vaši koraci nisu samo vaši koraci. Duletov korak, Dejanov korak je i Sonjin korak. Jer ako ništa, ja kažem, jučer sam preključio, kad je bio otac Petar, pričao sam s njim, da se samo prenese na nju, to je dovoljno. Da samo taj korak odjekne njoj, da ona može, da Milica može, da Milutin koji me ne sluša može. Dovoljno je. Evo, Aljoš je dokaz da je i ta neka bolest kakva god da je, ne može nikog da zaustavi u nameri da istraje. Opet, ko ne zna, Aljoš ima Crohnovu bolest, jako je zeznuta bolest, ali zeznut je i Aljoš. Zeznuti je mnogo od bilo koje bolesti. I mi ćemo pobediti tu bolest. I Aljoša će to da završi ovu trku i bit će mu dobro, zato što veruje da će mu biti dobro. I Aljoša će sa nama da ide u Švajcarsku. Zato što će bude dobro, zato što je Aljoša zajeban igrač, a ne bolest. Izvidite na rečniku. To mu je to. Znači, Istrani, tri kruga pravite, odmarate do kraja nedelje, uživajte. Hajde, nek ono i to Vaskrsenje dođe i sa vašom pobedom. Nek to bude naša opet zajednička pobeda. Šta sam još teo kažem? Čestitam još ima, još jednom što ste to istrajali celu zimu. Ti treninzi i sve to, i često neprijatne situacije na trenizima su vam mnogo veće od bilo koje trke, mnogo teže. Uživajte i kažete, budite sigurni da vaši koraci će odjekivati jednom danu u večer. Dođi, šta kažeš? Pa će da bude gužba, da su starci nebesni, mako se kaže, ako nas je gdje da stanemo s nicu, no je neko nešto da zviješi. Opet ja tu moju terminologiju. A to ti je Sonja, ko kad imaš, sjela ti krempiti neko? Jesu. To je mnogo dobar kolač, ja sam pre ovog sad kad je krenulo, je prvi put, mnogo dobar kolač.
šta to vam isto i s ovom, to što ja osjećam, veri i ostalo kao najbolja kempita na svetu, pa i ostalo da se ne podijelim s vidim. Šta sam htio da vam kažem? Kaže, vidio, kaže Njegoš, boj ne bije nova trail patika, već boj bije srcu junaka. On je bio stari planinac. Kaže, tamo, jučer sam rekao ovima što su radili gume, to je rekao Silo Natonski, a ja ga citiram, da je moj život moj brat i sestra. Ali ne samo rođen, već ovih u Kristu, u ideji, nazovi to opet kako god hoćeš. I nas nema kroz mene, nema bez vas. Bez svakog čovjeka koga sam sreo, pa makar to bio i ovaj brat Mutalica. Neki put ostaje džubo, malo to nervira, ali je dobro, bori se i on koliko može. Tako da nas nema bez onog nasuprot nas. I onog nasuprot nas treba da čuva. To je jedna stvar. Druga stvar, naravno kad ne bi ova naša zamerku, ne bi ja bio ja. 3 sata ste se kretali ovdje pored plazme jedne. I sad vi tamo svi ste, busate se u grudi ekologije i ostalo, moli se savijete nebitno, bilo kom brzinom ste se kretali da uzmite tu, pošto je bilo na 10 metara od kante i da ubacite kante. Vi se hvatate za reči političara kao davljenik za balvane. A za ovo nešto konkretno, malo ko se hvata. A ovo konkretno je momentalna revolucija i momentalno ste promenili sve u datom trenutku. Ali opet nas smo ono naručili na ovom televizoru da tamo, ako nije grandiozno, ako nije veliko, ako nije pompezno, da se to ne računa. A računa se itekako. Ne mora da bude na TV-u, bitno je da vi znate da ste podigli tu otpalu plazmu i da ste prosledili do kante. Neko je ovaj umetnik Marka Žvaka stao tamo za neku deponiju, treba da prijavi neke ljude i kaže on, pa imaju ljudi koji to čiste. Ne, nema ljudi koji čiste van kante, imaju ljudi koji su plaćeni. Šta sam treba kažem? Da. Ljudi su plaćeni da iz kante izvadi da proslede u drugu kantu ili u neku deponiju ili ostalo. Znači oni nisu plaćeni da idu za nama i da skupe. Još sam više puta rekao da je bitnije podići palu plaću, pali papir, nego palog čovjeka. Jer pali čovjek je najčešće imao izbor. Da li će da padne ili neće da padne. Opet, da ne bismo odužili. Rekao sam ovo na početku, meni je drago što ste vi prezimili i što ste izdržali ovu zimu. Evo, Sonja, ti si mogla da vidiš, kada je počela da pada kiša, si ti pomislila kako ne bi valjala pada kiša? A što lađi? Ja jesam, da mi je bilo teško, ono pa sam pomislio. E sad, vjerovatno smo svi pomislili u trenutku kako bi bilo dobro da stane kiša. I evo, nekako mi oterasmo ove oblake. E, kad bi na sve tako u životu pomislili, možda bi nam uvijek sjajalo sunce. I tomu je, ja mislim, to. Utorak još imamo jedan trening, 9 časova, naravno ovi što idu na Istru, oni to ne dolaze. U četvrtak nećemo imati trening. Za vas gledajte da odmorite, gledajte da provedete sa ovim bratom ili sestrom jedni naspram drugog i malo da razmislite i prosto da vidite gdje smo pogrešili, šta smo pogrešili i bitno je da smo na stazi, to je najbitnije. Jer tamo imaju ovi, koriste termine razne, pa ih ne objasni, ali askeza, oni, sad malo dužim, ja se izvinjam, oni to vezuju čisto za monaštva, nije baš tako, askeza je u prevodu znači podvig ili pokret ili kretanje. Ovo što ste vi sad se kretali, to je isto podvig, to jest askeza, nema razlika. I sad malo to da prenesete vi djecu na školu, malo da prenesu ostali na posao, malo na porodice, i eto nama raja kroz 10 do 15 godina, što kaže politika. Vidimo se utorak, aj ćao!